قعدش بتوي يا بطل. A? Ma, ko da nisam. Ko da nisam. To koji bilo jebat. Ja ne znam šta on meni da kaže, uradi, ja sam ljudi. Najgore što on meni sad rekao ko ti si ušao ovde, zapaljujući meni. Pusti ga, nije. Pusti. Marketing preko mene. Ja kažem, možda ti ne bi ostao, jako možda su ljudi tebi zadržali. Za vaše pomirenje. Ma jako bitna stvar za vaše pomirenje. Jel u onim stvarima dobar? Šta? Ako je loš, ne miri se. Ja, znači ti ne da se miriš nekim ko je loš u... Nije, kažu oboje da je ludilo. Ko je obe, koja druga? Ja. Oboje. Ja nisam da rekao. Oboje, ludilo. Kad sam ja rekao? Rekao je obe. Rekao je obe, koja druga? Obe. Ne, ja rekao obe. Obe. Koja obe? Tačno bi se iznervirala kao što nisam. Nije, nije. Tri meseca. Nije, sam ko se napije, poljubi sa Zoranom, ali je rekao, nema tog ništa. Ako se tako nerviraš, da ja ću ustaviti. Majke mi moja, ovo, znači, nije mi se... To sam kao nervira. Bila slatka, simpatična, plavuća, ne, pa džuskala, pa igrala. Ne, sad mi je smiješno što... A ja sam tako, ja smijem se plaću u Zoranu. Bukvalno. Šta ne upoznam tako neku ženu, evo, ti su neki psihopate. Pa to da šta je ovo kao... Zime šamaraju i gađaju. Druže, ja sam bio s ovom jednom redaktivu, nije ova, nije najvna. Nisam. Jel gađa, jel udara? Baš, da, da. Tad sam baš bila fina. Jeste, 100%. Jel gađa i udara? Pa neće na televiziji, ali verovatno bi u spoljnom svijetu to bije. Ne, nisam ti se svađala tamo. Ja sam ovom jednom... Ako reality to ne udari, kući neće sigurno. Da. Pa nije fiš udara. Ja sam htjela stvarno da ražim zato što vidim da mu nije sve jedno i sve to. Nisam očekivala da će mu ulazak njega da povredi ljubu. Da bi ušao da si znala. Ali čekajte, s obzirom da je on ušao i da je on povredio mene. Kao niko do sada. Ja sad u ovoj situaciji da gledam njega i da pazim to da ću ja njega povrediti, on je prvenstveno mene povredio. Na mnogo, mnogo godina. Ali ako ga voliš, da prostim. Ali nema pitam da bi ušao da sam znala što ga povredio. Meni se sviđa što ne nosiš brus još jedna. Ima vas mnogo. Ja tako ponekad gledam. Ja imam cigaretu. A čekaj, ajde vidimo šta se dešava to tamo. Teodora je zalupila vrata neka kao... Ide, ću ja da provedim. A, Filip je najbolji frajer ovde. Dajte da Milana izvesti njega, to je interesant. Jer kada je on, pošto je čuo da pričamo, ne rekao Teodori da frajer. Teodora je zalupila vrata i rekla je stih je najbolji frajer. Jeste, Filip. Ona je nešto luda večeras, moguće da je ona čula, iz paba se čuje tamo, to valjda znaš. Da. Pa verovatno je čula, pa je kao napravila. Misliš da je foru da pravi? Fore su ultra smešne, ali ja... Kao, ne, šta je rekao? Nisam upoznao jači smisao za humor. Evo mojko... Nema hleba, vidi hleba. Šta je rekao kad je zalupila vrata? Ništa kao... Filip je najjači frajer u kući. To mi je delalo kao da se svađala sa Anđelom i kao... Asparadala se, 100%. Ja, ne, prema, raspelo se do jaja o Vileni to. Čula vas dvoje, onda možda kao malo podjebao. To su nešto sad... Gdje je Marija Ivana što se lozi? Šta? Miki!